Dakle, legenda jeste da je jedna žena dobila informaciju u snu da bi spasila svog supruga koji je bolovao od neke bolesti, sad se više ne znam koje. Nije ni bitno, bilo mu jako teško. Javljuje se duh ajavaske, napitka. I budi je i odvodi je u dubine džungle i kao, ovo da ubereš, e sad ćeš tamo pa ćeš to da ubereš, pa ćeš sada dođeš tu pa ćeš to da skuvaš, pa ćeš to da uradiš itd. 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 Onda ona to dala svom suprugu i on se izlečio. I tako je krenula priča i ona je tu dobila razne vizije i tada je ona videla što će se desiti sa ovom plemenu. I zbog toga kasnije se ajavaska uzima da bi se videlo šta će se desiti plemenu. Aha. A sad ja sam ti, ako se sećaš, na početku spomenula da su sada nađeni novi etnografski dokazi, antropološki dokazi o tome da prvi unos ajavaske, znači miksa biljke kapi, biljke ajavaske, da, i ove čakrune ili sikotri viridis i nekih drugih, se radilo u